Gospodin Predrag Popović je ponovo sa nama. Sada ga pitam gde je bio, u kojoj se šumi krio, neću, ali znam da će nam doneti, kao i uvek, interesantnu priču. Da li ćemo biti korektni i svima po ukusu, ja ne znam, ali budem iskren, nije ni važno. Ko razume, shvatit će, ko ne razume, više sreći drugi put. Tačno tako. Gospodine Popoviću, hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena da se vidimo posle dužeg perioda i da malo popričamo, a Boga mi čujem da imate neke interesantne novotarije za nas. Ali ostaje nam večito pitanje oko koga se nas dvojice nikad ne slažemo, a to je da li treba smeniti ovaj sistem i kako? I da li je Aleksandar Vučić najgori vladar u srpskoj istoriji ili samo produkt jednostavno istorijske neminovnosti? Pa ja, ako bismo bili realni i ako bi krenuo da pričam šta zaista mislim o tome, ja mislim da bi tu palo dobro pljuvanje po meni. Jer ja ne mislim... Što samo da, mene da pljuvaju? Da, ali ja ne mislim uopšte da je Aleksandar Vučić najgori vladar koga smo imali. Pa nije približno. Da, čak mislim da je daleko od toga. Da. To što on radi, to što radi, to što je on takav kakav je, to je sve stvar njegovog karaktera mahom, njegove egocentričnosti i tako možda nekih kompleksa koje vuče verovatno iz detinjstva, a u suštini on je dobar, nije on loš za narod, samo ono što narod nekako ne zna da barata sa tim, jer on je čovjek koji popušta pod pritiscima. Nije on čovek koji je koji zakuca nešto pa to ne može da se mrdne. Ne, on osluškuje. On osluškuje i čim oseti da je malo tvrđe negde, on će tu da se povuče. Neće tvrdoglavo da gazi po svaku cenu. Ima situacija naravno kad se i to događa, ali to je ipak jako retko. To je, mislim, ipak neki njegov bes koji izbija to nezadovoljstvo i tako dalje. Ali u suštini, kažem, s njim se može. Znate, pošto ja ne vidim nikoga na ovoj našoj političkoj sceni ko bi mogao da dođe na to mesto. Sad ne pričam o mestu predsednika Srbije. Pričam generalno o mestu nekakvog lidera, pošto se on postavlja kao lider, kao vođa ovog naroda, jeli? Mislim da teško da će proći još dosta vremena dok se ne iskristališe to ko bi to mogao biti u ovoj zemlji. Dok se to ne desi, ja mislim da njega treba trpeti takav kakav je. Sad naravno bit ću sendvičar, bit ću svašta, sve ja to znam već unapred da posle ovih mojih reči ću navući sebi dosta neprijatelja, ali jednostavno to su realne činjenice, znate, tako da on ne samo da manipuliše svojim narodom, on čini mi se da dosta dobro manipuliše i ovima koji su mu nalogodavci, tako da pravi on tu neki balans, može on tu da igra, ali ne može večno, znate, to je negde, ima negde svoje neke granice i to negde u jednom trenutku će se završiti, znate. A ono što je nama generalno posao, to je da pružimo otpor svemu onom što ne valja. Da na neki način pokušamo da kroz neku vrstu borbe iznedrimo te neke ljude koji bi eventualno došli posle njega i došli u poziciju da ovu zemlju ponovo počnu da uzdižu. Ali na pravi način. Ne trebaju nam prljave industrije u zemlji koja je ovakva kakva je. Znači, čemu to ljudi da Vojvodinu, koja je najplodnija verovatno ravnica u Evropi, zasipamo sa nekim prljavim industrijama, sa nekim fabrikama guma i ne znam šta, čujem sad u Novom Sadu dolaze neki Nemci i to su nešto milijarde evra, dolara, ne znam čega se ulaže i to, a ne dolaze oni tu da prave rasadnik cveća, a oni dolaze tu da nam neko đubre dovuku. Znate, šta ćemo, Rio Tinto imamo, već imamo problem zagađenja ovoga
oko Obrenovca, oko Stolca i tako dalje. Šta nam sad treba? Još jedan zagađivač i još dva, još pet, još koliko zagađivača treba da imamo u zemlji da bi nešto ovaj koncept neki promenili? Ja se izvinjam što prekidam, ali ja bih samo dodao jednu sitnicu, a to je da nije da su samo dva žarišta u Srbiji. U Srbiji, Boga mi, postoji... Ima više, znam, razumijem. Postoji mnogo više žarišta i to nam je realni problem. Razumijem, razumijem ja sve što hoćete mi kažete, nego da ne nabrajam sada i Bor i Smederevo i tako dalje. Znači ima toga, ima toga ovaj na sve strane. I kada se pogleda to što vi kažete, sajtevi na kojima nastruju samo jedna mala pulpa, usudio bi se reći, jedno malo zrnce u Srbiji nije otrovano. To je prosto neverovatno, a to niko neće da se bavi s time. Mi se bavimo stalno nekim glupostima. E, sad gluposti. Ajmo sada da se bavimo pametnim stvarima, ajde, za razliku od gluposti. Ajde. Evo, kažemo prosvetnom čoveku, kako bismo mi promenili sistem? Šta biste, evo, mogu ja sad, evo, da budem ja sada jedan novinar i da ja vam postavim pitanje, šta je vama prvo u glavi kad kažem otpor sistemu, akcija? Šta je to što vi prvo imate na umu? Obrazovanje. Obrazovanje, odlično. E, ali prosečan čovjek neće reći obrazovanje, nego će reći milion ljudi na ulicama. Pa dobro. Milion ljudi na ulicama neće reći ništa. Zato smo došli do toga da... Imali smo milion... Jesmo imali milion ljudi 5. oktobra 2000. na ulicama i došli smo do ovde gde smo. Znači, milion ljudi... A da, ali milion ljudi ne menja sistem na bolje. Milion ljudi na ulicama ne menja sistem na bolje. Nije nužno da će se to desiti. Ja ne znam, uskorije, nijedan primjer gde je milion ljudi na ulicama, ili nema veze, 100.000, 500.000, koliko god, ljudi na ulicama promenili sistem na bolje. Ništa se nije desilo na bolje na taj način. Ajmo da promenimo koncept. Ajmo da shvatimo jednom, konačno da shvatimo da je ova zemlja ko stvorena za poljoprivredu. Mi imamo fantastično dobru, kvalitetnu zemlju. Slabo ko u Evropi može se podići sa time. Holandija je napravila od jedne močvare, je napravila toliko plodnog zemljišta i oni su prvi tamo u stočarstvu, ne znam, proizvodnja mleka, sireva i čega sve još. Znači, oni su otimali od mora, su otimali, nasipali zemlju da bi povećali te svoje plodne površine. A mi to već imamo na gotovo. Šta se događa u Banatu? Pogledajte. U Banatu se događa da je zemlja skroz ispošćena i da tu 20 godina narednik neće moći ništa normalno da raste. Šta se događa sa veštačkim đubrivom? Seljak je navikao na veštaka, kako se to kaže žargonski. On to baci, taj veštak ima azot, fosfor, kalijum, znači tri stvari koje su potrebne da bi biljka izrasla. I ništa više osim toga. A gde su drugi mikroelementi koji su potrebni nama da to uzimamo kroz tu hranu? Nema ih. Znači, zemlja je skroz ispošćena. Tu treba sada đubriti narednih 10 godina da bi se ta zemlja reanimirala. Ali ajde sada da se ne bavimo poljoprivredom u tom smislu. Evo, ja ću dati moj predlog za otpor sistemu. Da li ste ikada razmišljali o tome da, ljudi, koliko imamo u Beogradu tih nekih ljudi, ajde da kažemo neku srednju klasu, koji imaju stan od 50-60 kvadrata. Koliko možemo da ih, jel? Imamo 100.000. Ja mislim da je manje. Manje? Pa ajde, koliko da kažemo, 50.000, jel? Pa tako, vjerojatno možda 50-50. Evo ovako. Beograd i gospodin Vesić se izdržavaju, ako zanemarim ova javna preduzeća pljačkaška, kao što je parking servis, na primjer, ili komunalnu policiju, ili to je jedna pljačkaška organizacija, oni se izdržavaju najviše od ovih investitora koji sada grade besomučno po celom gradu. Znači, besomučno se gradi. Ruše se kuće prizemne u krajevima gde je predviđeno, u ulicama gde je predviđeno ta individualna gradnja, porodična gradnja za prizemlje plus jedan sprat, na primer, se grade kuće, govorim i o mojoj ulici u krajnjoj liniji, zgrade od 6-7 spratova. I tu neko zarađuje ogromne pare i tu se namiču ogromne pare u budžet. Ajmo da ovih 50.000 stanova
od tih ljudi, ajme da ubedimo te ljude da njihov stan, koji možda košta, ajde da kažemo 60.000 evra, da prodaju za 30.000 evra. Jer za te pare na selu mogu da kupe jako lepo i veliko i manje. Ajmo ljude da ubedimo da odu iz grada, da žive od toga što će obrađivati zemlju, a da ovde upropaste posao investitorima i smanje prihod u gradskoj pre svega kasi, a onda i ovaj, a onda i u kasi ovaj republičkoj. Kad se to dogodi, i ako bi se to dogodilo, sistem će sam da se raspadne. Nema tu dalje više šta da pričamo. Pritom ćemo dobiti gomilu nezavisnih ljudi koji više ne zavise od sistema, koji više nisu kupci Lidla, Maxija, Ideje i ostalih megalanaca, nego će moći sami sebe da izdržavaju. Ako bi se desilo da bi se u pojedinim mestima, selima da ne kažem, a organizovalo po 15, 20, 30 ljudi, što će po meni u jednom trenutku biti jako dobro i jako korisno, jer idemo prema tome da će doći, da ćemo doći u jednom trenutku do raspada sistema, onda će to biti jako korisna stvar za sve. Jer će tih 15-20 domaćinstava moći da se podele šta ko proizvodi i taj sistem će funkcionisati zasebno kao jedna celina i neće mu biti potrebno apsolutno ništa više. Ne znam da li sam bio dovoljno jasan. Ma jeste, bili ste super jasni, ali ja tu prosto ne razumem. Prvo i osnovno, gde mi da nađemo 50.000 ljudi iz Beograda koji će dodu na selo, sve i da nađemo... To je problem broj 1, dobro. Treba ih ubediti da prodaju stan... 50.000 ne zna da se bavi poljoprivredom. Naučit će. Tu se vraćamo na vaš predlog škola. I najveći problem u cijeloj priči, gde mi da nađemo 50.000 ljudi u Beogradu koji žele da budu slobodni. To je sada sledeći problem. Znači, sledeći problem je što su ljudi, opet ponavljam po ko zna koji put, ljudi vole svoju zonu komfora i neće da izlaze iz nje. Znači, oni su tu, sve je dobro, ćuti, nemoj da se zameraš. Rečenica koja je upropastila Srbiju. Dopreti do svesti tih ljudi, objasniti im kako i zašto i zbog čega, jer, pazite jednu stvar, ovo što se sada događa, ne kod nas, nego i celom svetu, ovo nije kraj, ovo je tek početak. U Svetom pismu piše, nećemo mislim sada da ništa mi sad epohalno kažem, a to će biti tek početak stradanja. Znači, posle ovoga će doći neka gora priča, posle te gore priče će doći još gora priča. U jednom trenutku će postati nužno da se beži iz ovog grada, ne iz ovog, nego iz svakog grada. Starac Gavrilo je o tome pričao. Vidim kolone ljudi koji beže iz grada, iz Beograda, konkretno. Znate, on je o tome pričao. Znači, ali, ja uopšte ne sumnjam u tu njegovu priču. Znate, uopšte ne sumnjam. Vi ste potpuno, ne, ja se slažem s tim, vi ste potpuno pravo, ali šta je problem sa svim tim predviđenjima? Pa i biblijskim predviđenjima. Prvo, problem je što vreme nije jasno ograničeno. Drugo, što mi na svakih 1000 godina imamo pojavu novog Mesije i takozvani restart. To smo imali pre 1000 godina, ljudi koji su mislili došao je kraj sveta, sad će Hrist da dođe, ludilo i tako dalje. Evo sad nam se to ponovo događa. Moram da priznam da baš iz tog razloga, što svi imaju, kako vi kažete, zonu komfora, odnosno što ljudi neće da budu slobodni, što neće da rade, što neće da se znoje, što je mnogo lakše primiti 30 evra, 100 evra, ne znam, 200 evra, živeti na crtu, kupovati besmislene stvari koje nam ne trebaju. Iz tog razloga ja nisam ubeđen da će bilo šta od toga da se desi, bežaće neke kolone, ali to je relativno, da li će to biti 2025. ili 3370. Mislim, živimo u vremenima koje nam pokazuju, ljudi žele da budu slugeranje, tako je napravljen sistem, žele da robuju stvarima. Upravo to je problem. To je najveći problem. A ono što bih ja, kažem, preporučio ljudima, da svako ko ima priliku da sada, u ovom trenutku, obezbedi sebi rezervni položaj. Jer, kad dođe vreme da to postane neophodno, da to bude neophodno, onda više neće moći.
Znači, to mora sada da se završava i to mora sada da se rešava. A onda jednog dana ti ljudi će imati gde da odu. Neko ko nema više nikog živog, svi smo mi od nekud došli, da se razumemo. I rođeni Beograđani su od nekud došli. Nije Beograd postojao odvajkada. Znači, ajmo da budemo realni. Ne postoji više od 1-2% Beograđana, ovih što sad žive ovde, koji imaju unazad 300 godina pretke koji su tu rođeni u Beogradu. Kako je 1%? To je 0,1%. Govorim optimistički, posto mene stalno proglašavaju pesimistom. Ali kažem, znači svi smo mi od nekud došli u Beograd. U prvom, drugom, trećem, petom kolenu. Ne dalje od toga. Ali više te veze su se više pogubile. Čak i ljudi koji imaju još neke rodbine tamo po selima nekim, više se uopšte ni ne viđaju, ni ne druže. Oni ljudi žive svojim životima, ovde u Beogradu ljudi žive svojim životima, nemaju jednostavno ni vremena jedni za druge. Ja ne, ja vrlo održavam veze sa svojim, svojom rodbinom. Imam rodbinu i u Bačkoj, imam rodbinu i u Šumadiji. Znači, imam vezu i posećujemo se i tako dalje. Znači, nije to sad nikakvo koristoljublje. Tako sam naučen, od malih nogu se išlo, zna se, kad je vikend, idemo malo kod strica na selo, idemo kod tetke tamo u Bačku i tako dalje. Znači, to je nešto što se ja od malih nogu učen. E sad, što sam ja usput kroz to, što sam išao tamo po Šumadiji, po Bačkoj i to, što sam naučio sve seoske poslove koji dan danas znam. Nešto sam naučio sa 12, 13, 14 ili 15 godina. Ja i dan danas to znam. Sve znam. Sve znam. Znam da namirim stoku, znam da okopam vinograd, da vežem vinograd, da podrežem vinograd, znam da kopam kukuruz, znam da berem kukuruz. Ma sve što je seoski posao, ja znam, ljudi. Ja bi se odlično snašao odmah, prvi dan bi se na selu odlično snašao. Onaj ko ne zna, savjetuje mu da počne da uči. Jer drugačije neće moći da opstane. Samo tako će moći da se opstane. Pa mi već sada idemo ka bezgotovinskom društvu. Znači, kad se ukine novac, onda ćemo preći na plastiku, što se već potencira strahovito. Čim otvoriš račun u banci, obavezno moraš da dobiješ Dina karticu. Znači, to je sad obaveza svake banke. Hteo ti to ili ne? Dina kartica. Neću. Moraš. Tako je propisano. Znači, idemo ka tome da se potpuno izbaci papirni novac, pa da se pređe na plastiku. Kad se pređe sa plastike na nešto treće, nećemo sada o tome, jel bi onda možda zadrli u neke od onih zabranjenih tema, ali, kažem, jednog dana ćemo doći u tu situaciju što opet govore starci, govori apokalipsis i tako dalje, ko ne bude imao žig zveri, taj neće moći ni kupiti ni prodati. A mi hrlimo prema tome ogromnom brzinom. Ako ne budemo sami sebi hranu stvarali i proizvodili, nećemo jesti. To je sigurno. Pa da, ali to bi sve bilo, kako da kažem, izvesno kada ne bi postojali dobri ljudi koji se brinu o tome šta ćemo mi sutra jesti. Tako da živimo u gradovima gde ima puno bubašvaba, stenica, ovih, kako se zove, ono, iz kreveta, grinja i svega toga. Da. Naučnici kažu da su to odličan izvor proteina. Tako da zašto se brinemo? Jednostavno, sedi kući, neko će ti da prašak koji razmutiš u vodi ili u nečemu što liči na vodu, popiješ i nisi gladan i tako dalje. Da, naravno, da. Samo ja mislim da ima još uvek dovoljno ljudi, odnosno dosta ljudi koji na tako nešto neće pristati. Znate, Bill Gates, vidim, napravio neku sintetičku govedinu, pa to sad pokušava. Mislim, ajde da se ne lažemo. Ako neko sebe proziva i zove filantropom, pa prijatelju, potroši te pare što si potrošio sada na neke gluposti, potroši na hranu deci u Africi, nahrani tamo milion dece, to rade filantropi. Filantropi se ne bave medicinskom naukom, pogotovo ako od toga nemaju ni dana škole.
Meni je to imbecilno. Pa da budemo realni, ne treba da se bavi djecom u Africi, on se već bavio djecom u Africi i ovaj, povećao je glad za 30%, ali imamo već neke emisije o tome, koga zanima neka gleda. Da, ja mislim da se nije bavio na pravi način, ako se bavio gladnom decom na onaj način na kojim se bavio u Indiji, indijskim devojčicama, onda mi je jasno kako je filantrop to radio i šta je radio, ali u svakom slučaju, znači kupiti hranu i dati hranu gladnom detetu, to je za mene jedini način. Znači, ako se ne dobro razumije ovu priču, nema nam druge nego da postanemo ponovo seljaci, iako smo se toliko trudili da to prestanemo da budemo i da budemo građani ili građani ili šta god već. Sad zavisi šta se smatra pod seljaci. Ja znam ovde dosta ljudi koji su poprilične seljačine. Ali siguran sam da ne znaju motikom da rade, da nikad motiku u ruci nisu držali, ali možda će delovati uvredljivo, ali jeste tako, brate. Ja samo skupštinu kad pogledam ima tamo seljačina, ono liko je, tako da, ništa i to. Da se rekao, budemo seljaci, ne seljačine, to se postoji bez da se čovjek trudi mnogo. Da, tako da, da, naravno, perspektiva jeste u tome, perspektiva jeste u povratku nazad, odande odakle smo došli, i verovatno je to taj ciklus koji se ponavlja kroz, kroz istoriju, opet se to sada vrti u krug, točak je okrenuo pun krug i znači sad će te migracije da idu, kao što je migracija išla za vreme svakog rata, isto bilo, znači šta ćeš u gradu, nema u gradu šta da tražiš, u gradu skupa hrana, moraš da zaradiš neku paru negde da bi ti kupio tu hranu. Vraćaš se nazad odakle si došao. Niko to ne priča. Ako nas dvojica to ne spomenemo, to će proći potpuno nezapaženo. A u stvari ovo je najveći zločin koji se desio nama u zadnjih mesec dana i najšokantnija priča. I ja šizim od toga zato što se bavimo potpunim glupostima na raznim medijima. Niko ne spominje Job. Pa lepo smo, imali smo letos jednu priču koja je jako lepa bila o tom jedinstvenom obrazovnom broju, zato što vjerojatno već dosta ljudi zaboravilo o čemu se radi. To je jedan matriks koji je napravljen za našu decu koje treba da se isprate od praktično predškolskog uzrasta, zato što je sada predškolsko ono u vrtiću obavezno, do, oni zvanično kažu, do kraja studija. Ali očigledno kad se formira taj neki kod, jel to više nije broj, moram da ponovim da je Job 16 karakterni kod koji se sastoji, znači alfanumerički kod koji se sastoji od brojeva i slova. Tu znači u takvu kombinaciju može da se strpa milioni, mogu da se strpe milioni podataka. Znači to je nešto mnogo šire, mnogo, mnogo šire od jedinstvenog matičnog broja građana. Tu imamo 13 cifara, znači to je samo numerički kod. A ovo je nešto mnogo, mnogo šire, gde se podrazumeva da će za svako dete da se vodi vrlo precizna evidencija o mnogim stvarima koje državu ne treba da uopšte... Ono što je najinteresantnije je neki update cele te priče koje sam čuo u zadnje vreme, jeste da će taj Job, bez obzira što nisu svi školarci, dobijati izbeglice. Da će to biti njihov identifikacioni broj. Nema podeljenje po školama. A znači već je to završena priča. Dobro, zašto sam čuo da je to... Svi se prave ludi, to, da, se da, bavimo glupostima. Ovo je krenulo, znači podatke koje sam ja letos iznosio, to su podaci koji su bili iz marta meseca. Znači to je sa početka primene toga. A u međuvremenu sam saznao da i izbeglice dobije ovi, ne izbeglice, to su takozvani migranti, da oni dobijaju Job bez obzira što nisu svi školarci. Znači i oni koji nisu školarci će dobijati taj broj, jer tu može mnogo toga da se spakuje. Znači, sada će tu da se prati i socijalni status tog, te osobe, sad neću više da govorim ni o deci, i zdravstveno stanje, podaci o zdravstvenom stanju i to. Znači, jedna mala tezga za trgovinu robljem, organima i životima generalno. Životima generalno. Znači, sve, bukvalno, a sami ste rekli, ide se u bezgotovinskom plaćaju naše dece, to njih objektivno čeka.
Znači, gde si, šta si tako kupio, je. Šta voliš da jedeš, šta voliš da piješ, gde sediš, gde sad, sve će biti sadržano. Nemojte da mislite da je ovo teorija zavere, ne bavite se glupostima ljudi. Tako je. Ovo mora da se, ako protiv nečega mora Srbi da se dignu, to je protiv jednostavno genocida koji se vrši u našem obrazovanju nad našim potomstvom. Znači, čutite upravo za abortuse, sad ćete da mi pričate kako nemam pravo da pričam jer nisam žensko. Čutite za abortuse, čutite za ovo, čutite za ono, smatrate da je bitno da se bavite, ne znam, izborima u Americi, u Engleskoj, nekim budalaštinama koje na nas apsolutno nikakvog dodirnih tačaka nemaju sa nama, osim da se bavimo glupostima, a čutite jednostavno kad vam decu odvode u logore. Ja pa šta drugo da kažem gospodine Popoviću, nego da se vratimo na ono pitanje, gde da nađete 50.000 ljudi spremnih da žele slobodu? Kada ljudi žele da budu robovi, stoka želi da bude stoka, stoka ne želi da bude sloboda. Pa dobro, ja inače imam običaj da kažem narod je u proseku stoka. Naravno, odmah će sada da skoče noge da me napadnu zbog toga, ali jeste tako. Činjenica je da je tako. Ljudi ne žele da vide dalje od dnevnika, Pinka, RTS-a, Prve ili ne znam čega više. Ne žele da gledaju dalje od nekih jeftinih serija. Uzgrad, imali smo sad jednu jako dobru seriju koju bi stvarno trebalo odgledati, svako bi trebao da je odgleda. Njima se život svodi na to. To je to. Znate. Ja kad pokušam nešto više od toga ljudima da kažem, da im bar malo otvorim oči, znate, da im malo te krmelje sklonim sa očiju, da mogu da otvore oči pa da pogledaju svojim očima, a događaju se dve stvari. Ili budem odmah žestoko napadnut, da ja pojma nemam šta pričam, da sam ja teoretičar zavere, da sam ja ludak, manijak i tako dalje, ili imam drugu stvar, to je ono povlađivanje i potvrđivanje onoga što ja pričam i pokazivanje velikog interesovanja za ono što ja pričam. Ali to što ja pričam, to je osobi, znate koliko to traje? Dok ne ode kući i ne prespava. Sutradan će biti kao da ništa nismo pričali i taj čovjek će nastaviti svoj život po starom šablonu. Ništa u svom životu neće izmeniti. Pa apsolutno ništa. Ili će kuckati tipa, evo, zašto vi ništa ne radite, ne znam ono. Da, mi radimo. Šta očekujete više od nas? Zašto svako ko troši vreme, znači svako od ovih botova koji će da se javljaju, koji se javljaju iz okolnih zemalja, ne zanosite se da ste vi u boljoj situaciji, svi prolazimo isto. Znači, tu je nešto gde jednostavno je bratstvo, jedinstvo u fulu, znači i mladi od Triglava do Đeđelije, svi mladi će proći isto. Svu našu decu čeka isto. Ajde sad samo da se na trenutak vratimo u ovu priču, jer sam nešto spomenuo pa sam prešao brzo preko toga. Serije. Znači, vi pratite, da mislim, pogledam, onako bacim pogled pa vidim da li nešto može da bude značajno ili ne. Vi sad u prime time-u, recimo, evo na RTS-u, oni su sad u hiperprodukciji tih serija. Vi imate serije obično koje su kao porodična serija, jeli, zabranjeno za decu ispod 12 godina, znate, ali vi imate u tim serijama scene brutalnog seksa, silovanja, ubistava, dekapitacije, bilo koje vrste nasilja, sve je to, sad u jednoj epizodi vi vidite strahoviti horror film. I to mogu da gledaju deca od 13 godina, znači to je po njima edukativna jedna priča koju treba da odgleda svako dete od 13-14 godina. Pa meni je to bolest, znate. Ja sam sasvim slučajno počeo, tako se nekako uklopi da ja dođem s posla, jeli, tu nešto pripremim večeru i tako dalje. Uz večeru onako, moja majka gleda te dnevnik, recimo, odgleda, to je njoj, mada moja majka je dementna žena, tako da to što gleda, ona to traje 2 minuta i više ne zna šta je odgledala, ili nema veze, mislim, mora nečim se zanimati. Objektivno kao i većina gledalaca. Da, ali onda ja gledam, recimo, šta ide posle toga, na primjer. I pala mi u oči serija Kamionđije. Ljudi moji, pa to je
serija bez psovki, bez scena seksa, bez nasilja i, što je najgore, kroz jednu prostu priču je ispričana cela Srbija danas. Niko to nije primetio. Niko, to je prošlo nezapaženo skroz. A vi kad pažljivo uzmete pa odgledate tih 20 epizoda, vi shvatite da je to to. Ne ovo sada, recimo, ide ta neka vinova loza, ne znam, tajne vinove loze i to. To nije, pa da kažem jednu stvar, pa ne vozi prosečan Srbin Range Rovera od 100.000 evra. Ne, prosečan Srbin vozi Passata od 30 godina, dizelku, naravno. To je Srbija. To je rođaci Srbije. I to pogledajte. Pritom je lepa porodična priča. To prati jednu složnu i divnu porodicu, čovjek i žena sa petoro dece, zamislite. Pa koliko je to afirmativno napravljeno? Pa koliko to treba ljudima da otvori oči? Pazite, i ta serija je prošla poprilično nezapaženo. Meni je jako žao zbog toga. Zašto? Zato što su ljudi naviknuti, ako nema drndanja, u seriji, ako nema neko rokanje, ubijanje, ovo, ono, pa šta to da, to je bez veze, nema akcije, ništa, šta? Fenomenalno. Samo ko hoće da vidi šta se tu zaista događa i koja priča stoji iza cele te serije. Jako lepa stvar. I mislim da bi trebalo takvih stvari više da bude. Kad bi tako počeli da tu produkciju, TV produkciju u tom pravcu usmeravamo, mi bismo za koju godinu imali 50.000 ljudi koji hoće da idu na selo. Jer cela serija snima na Ubu i okolini. Znači po selima oko Uba i tako dalje. Znači to je snimano na selu. To nije snimano u gradu. Ovo su vremena, kako je to Andrić lepo opisao, kada pametan začuti budala progovore, fukara se obogati. A zato ste vi učutali malo prije, ovo? Pa ne, evo ja prosto se trudim da probamo da natiramo ljude da malo razmišljaju, da se taj procenat nezainteresovanih ljudi robova smanji. Jer ne samo Srbi, nego generalno ljudi ovde nisu zaslužili da budu robovi sad. Ako oni žele, ako je to njihov izbor, mi im tu ne možemo pomoći. Jeste, njihov je izbor i oni to žele i oni to hoće, jer su svi navikli da žive u mamonovim hramovima. Ljudi jedva čekaju da dođe vikend da bi otišli u neki tržni centar. Njima život tamo. Oni život provode tamo. Znate, tako da to je meni neverovatno. Ja ne mogu da odem, ja u koji god tržni centar odem, meni je tolika buka u glavi, a jeste, to tako jeste, stvarno postoji tamo ta neka buka, to neko može da trpi, ja ne mogu. Ja ne mogu da izdržim to. Meni zaista to ogroman pritisak stvara. I jeste to tačno da je to mamonov hram. Ako uzmem u obzir da je ovaj sada upokojeni patrijarh, da ga tako nazovem, da je on išao posveštavao te hramove, pa čije hramove, majko? Pa kako je, da li je moguće da jedan sveštenik jedne pravoslavne crkve, ukoliko je pravoslavna, ide okolo i osveštava mamonove hramove? Meni to nije dobro. I mislim da se ni sa ovim sada, koji je izabran za patrijarha, ništa neće promeniti. Naprotiv, mislim da će biti još gore. Što se mene lično tiče, ja problem taj nemam, jer ja patrijarha nemam, ja imam arhijepiskopa, moj arhijepiskop je u Rusiji, moj vladika je u Americi i obojca su pravoslavni. Ostalo je samo da kažete ko vam je u Švajcarskoj, jer to nama cijelog sveta ovdje. U Švajcarskoj nemamo nikoga. Onda se ovdje ne važi. Nemamo nikoga, nažalost. I nažalost, mi smo jedna jako siromašna zajednica, da tako kažem. Ali smo pravoslavni.